Nastavljamo s jutarnjim programom. Droga u školskim klupama i dvorištima, alarmantno, svako peto dete u srednjoj školi je konzument opijata, a svako sedmo je prodavac. Kako spasiti adolescente i zašto sve češće dileri prodaju drogu u školskim dvorištima? Na tu temu sa nama Ilija Životić i Snežana Anđelić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodine Životiću, kako smo došli do toga da, eto, u školskim dvorištima sve češće imamo priliku da sretnemo dilere droga? Droge, Prvo bih hteo da vam se zahvalim što uopšte otvarate ovu temu, jer kao što možete vidjeti ispred sebe imate novinske naslove. Retko koje novine, retko koji mediji se danas bave uopšte problemom droge i narkomanije među mladima. Vi ste jedna od retkih televizija na kojoj može čovjek da dođe da kaže onako istinu i ono stvarno što se dešava i da predloži neke stvari. Sa druge strane, u isto vreme dok mi sada budemo vodili ovaj razgovor, postoji jedna privatna televizija koja sve vreme, ceo dan, 24 sata dnevno vrti muzičke spotove na kojima se propagira nasilje i upotreba droge i svi vidovi kriminala. To su neki spotovi domaćih nekih rap grupa, ne znam ja koji su to više žanrovi muzički, koji se vrte po YouTube-u i oni te spotove non stop emituju i tako daju jedan izuzetno loš primer deci gde u stvari kao društveno prihvatljivo se prikazuje konzumiranje narkotika, najviše kokaina i kao društveno prihvatljivo se prikazuje baviti se kriminalom kao da je to neki način da se obezbede dobra kola, veliki stanovi, lepe devojke po klubovima. I to je ono što je prisutno već nekoliko meseci. Ja sam već više puta govorio o tome. Nažalost, zakonska regulativa je takva kakva je da takvi spotovi ne mogu da se zabrane. Ali gde je tu društvena odgovornost? Gde je tu društvena odgovornost čoveka koji je glavni odgovorni urednik te televizije koji 24 sata dnevno mesecima pušta takve spotove? Zar taj čovjek nema svoju decu? Ali oni očigledno rade u okviru zakona. Tako je, ali znate šta, postoje mnoge stvari koje zakonom nisu... Da li u okviru zakona i uznemiravanje javnosti? Postoje mnoge stvari koje zakonom nisu zabranjene, pa ljudi to prepoznaju kao društvenu odgovornost i takve stvari. I takve stvari ne rade. Zašto vaša televizija ne pušta takve spotove? Gde po ceo dan možete vidjeti mlade od 20 godina kako se zabavljaju po klubovima, šmrču kokain, a pre toga su bili u pljački, opljačkali neku banku ili oteli nekog, naplatili otkup i onda taj novac troše na drogu i na lepe devojke i skupaju automobile. Vaša televizija takve stvari ne prikazuje, recimo, u muzičkim spotovima. I kada neki mladić ili devojka od 15-16 godina sedne pred TV ekran, šta mislite, šta će pregledati nas ovako ozbiljne u odelima ili tako nešto, što pršti od luksuza? Znači, mora da postoji nešto što se zove društvena odgovornost. Mora da postoji nešto što se zove savest. Ako želimo da decu izvučemo iz tog gliba u koji su oni krenuli da ulaze. Ovo zaista je jeziv podatak. Ovo je podatak od pre nekoliko dana. Svako peto dete u srednjoj školi je konzument opijata, svako sedmo prodavac. Ovo je... S druge strane, ja kao narodni poslanik mogu da vam kažem da mi... Kao država, u poslednjih nekoliko meseci smo stvarno dali pun gas i da smo bukvalno u šestoj brzini što se tiče borbe protiv droga. Vi ste videli od kad je gospodin Vulin postao ministar da je razbijen taj najveći narkoklan, veliki broj dilera je sklonjen sa ulica. To nije nešto što može da se reši preko noći, to je jedan sistemski pristup koji će trebati duže vremenski period da se takve stvari reše, da se droga skloni sa ulica. Najveća stvar koja će se desiti, ja pretpostavljam od septembra, ukoliko nam uslovi sa korone budu dozvolili, a to su sjaset nekih predavanja i edukacija. Evo imamo priliku baš da vidimo, pardon, skoro je pre, čini mi se, nedelju dana baš uhapšen diler u jednom školskom dvorištu i policija je zaplenila svu drogu koju su pronašli. Evo, to je taj upravo snimak. To je ono, kažem, na čemu se radi. Treba će dosta vremena da se te stvari suzbiju, to nije nešto što može preko noći. Kažem, od septembra civilni sektor bezbednosti kome ja pripadam, to su znači neke nevladine organizacije koje se stvarno bore protiv kriminala, koje drže predavanje, mi smo spremni, akreditovali smo programe kod Zavoda za unapređenje, obrazovanje i vaspitanje Republike Srbije, koji se tiču prevencije, upotrebe narkotika, nasilja na internetu i svega drugo što se tiče mladih. I mi očekujemo da od septembra da nam se ministarstvo obrazovanja da nas pozove i da krenemo da radimo sa tim edukacijama. Gospođo Anđelić, ko je zakazao u ovom procesu? Da li društvo, da li obrazovni sistem, da li porodica? Pa svi pomalo. Znate, ovo je jedan kolektivni problem. Naravno, porodica je tu ključni element koji treba da da deci dovoljno ispunjenosti, dovoljno sigurnosti, stabilnosti, kako bi oni i u periodu adolescencije, kad jesu vrlo nestabilni,
ipak mogli da se oslone na svoju porodicu, prisustvo porodice u svim situacijama. Jedno je da dete napravi jedan eksperiment, nešto proba. Toga je uvek bilo. Ali drugo je da se deca truju alkoholom, kao što smo imali priliku da vidimo, da odlaze tako duboko u narkomaniju. Znači, to ima dublji koren od samo adolescenskog eksperimenta. Moramo da uzmemo u obzir da pogledajte koliko roditelja, kako kažu, duvaju. I onda mi kažu, pa ne, mi se ne drogiramo, mi samo pušimo marihuanu. Pa izvinite, ako roditelj koji ima 45 godina se tako nezrelo ponaša i konzumira marihuanu, pa šta možemo da očekujemo onda od dece? A da ne pričamo o školi gde isto niko o tome ne govori jasno, nema jasnih granica. Ovo je jedna generacija potpuno, da ne koristim taj izraz, ali raspuštene dece, gde nema kraja, gde nema samoregulacije, nema unutrašnjeg osjećaja, e, pa ovo je malo previše. Nema strahova ni od koga, nema autoriteta i to jeste jedan veliki problem koji mora da se duboko krene, da se radi na tome kako bi se koren isekao, ne samo svaki put da beremo voće i rešavamo kad se nešto desi. A opet imate situaciju da ovi zakoni koji praktično definišu prava deteta, mislim, prosto su paradoksalni da... I koliko oni mogu da utiču pozitivno na ponašanje i vaspitanje dece, kad dete može da vas prijavi ako povisite to na njega. Da. Pa znate, to je jedan drugi ekstrem. Znači, mi smo detetu dali sva prava, a nismo mu dali nikakve odgovornosti. Prvo, što je previše malo da bi razumelo odgovornosti, drugo, postoje i zakonski. Znate, ne može dete, kad je maloletno, mlađe od 16 godina, čak nije ni odgovorno za sebe. To su sve ekstremi koji roditelju ne pomažu. Naravno, postoji pravo deteta, ne možete dete da zlostavljate. Ali jedno je zlostavljati dete, a drugo je postaviti mu granicu. Postaviti jasno definisanu granicu. Mi sad imamo male careve koji vladaju okolo u jednom bezgraničnom prostoru. Prvo pogledajte stepen agresije. Pogledajte što oni rade jedni drugima. Znate, ta deca nemaju nikakav strah. Nemaju strah od bilo kakvog autoriteta, nemaju strah ni od zakona. Oni su kao ono zaštićena vrsta koja može da hara, da maltretira okolo koga stigne. Pritom, hvala Bogu, imaju dovoljno novca, mogu da se bahate na sve moguće načine i da ugrožavaju sve oko sebe, jer oni imaju svoje prava. Kako da pomognemo roditeljima? Hajde da načnemo i tu temu. Kako roditelji da se postave prema deci u tim nezgodnim godinama? Je li kasno kada počne da razgovaraju sa njima sa 14, 12, 13, 15 godina? Da li se na vaspitanju dece radi od samog rođenja? Jesmo li zaboravili da je ta osnovna škola možda najbitnija kada neki roditelji, nažalost, nemaju dovoljno vremena da posvete pažnju svoje deci baš u tom periodu? I kad dođe problem sa 14-15 godina, pitamo se šta se desilo? Zaboravili smo zapravo da je osnovna škola najbitnija za obrazovanje i za vaspitanje deteta. To je kasno. Ličnost deteta, izvinjavam se što vas prekidam. Ja sam član odbora za prava deteta u Skupštini Srbije i dosta sam aktivan na to polju. Ličnost deteta se formira između 3. i 7. godine. Znači, šta ste uradili sa vašim detetom od 3. do 7. godine, to ste uradili. Najdalje u tome idu, recimo, Nemci. Nemci imaju 40 kombi vozila. Svaki taj kombi predstavlja kao putujuće pozorište koje obilazi vrtiće i predškolske ustanove. To su stvari policajci koji su pored policijske akademije završili psihologiju. I oni kroz edukaciju dece, kroz pozorišne predstave dece objašnjavaju šta je droga, šta je nasilje, šta je vršnjačko nasilje, šta treba da radi i šta ne treba da radi. Znači, mi moramo otići u vrtiće. Znate, ja kad odem u neku osnovnu školu i treba da predajem klincima 8. razred ili srednju školu, oni vas gledaju koji ste pali s Marsa, njih to ne interesuje. Oni gledaju telefoni, su već formirane ličnosti. Vi tu više ništa ne možete da uradite. To je kasno. To je ono što se kod nas do skoro primijelo. Vi to bolje znate me. Kao idemo u srednju školu da držimo deci predavanje. O čemu? Oni su formirane ličnosti. Morate mnogo niže da se spustite. Pa samo pogledajte decu koji idu u vrtić. Oni sve znaju na telefonu. Svaku aplikaciju bolje od vas i od mene. To vam o tome govori. Deca idu mnogo brže. Deca uče mnogo brže nego odrasti. Njihov mozak je takav, jer su mladi, da mnogo brže upijaju informacije, mnogo bolje i brže uče od vas i mene. Znači, moramo da se spustimo, moramo da idemo u vrtiće, u decu 5-6 godina, da njima objašnjamo šta je šta.
I mi imamo obavezu da pomognemo roditeljima. Mi roditelje osuđujemo, niste uradili ovo, niste ono, a postavlja se pitanje ko se bavi tim roditeljima, koliko mi njima pomažemo u tom odrastanju. To je pitanje celog društva. Mi ne možemo da očekujemo od roditelja koji mora da ide da zaradi, radi ceo dan, bavi se decom, on odvede svoje dete u vrtić, kasnije ako može još da plati privatnu školu, da dete ceo dan bude tamo. Prosto ceo porodični sistem se promenio. Znači, društvo mora ima mnogo veću odgovornost da pomogne tim roditeljima i jeste, kao što ste rekli, to počinje vrlo rano. Dete se vaspitava od kad se rodi. Ne vaspitava se, ne možete vi sa 16 godina da dođete da vaspitavate svoje dete. Ja sam psihoterapeut, znači meni dođu porodice na psihoterapiju, dovedu dete od 16 godina, jer su se tad uključili u njegov život kad je već on postao kockar ili nešto. Tada je već kasno. Igrate se roditelja u vreme kad je roditeljstvo već dobilo drugi oblik. Tako da jeste bitno raditi vrlo rano na svemu tome i od ranog uzrasta se baviti decom na adekvatan način. Jesmo li pogrešili u trenutku kada smo pristali na to da radimo, da imamo neko radno vrijeme od 9 do 5 uglavnom? Je li roditeljima bilo lakše da mnogo više vremena provode sa nama kada su imali neko radno vrijeme od 7 do 3 ili od 8 do 4, pa su mogli da dođu po nas u vrtić, pa smo mogli da ospavamo, da ručamo zajedno, da provedemo mnogo više vremena kao porodica? Je li ovo kasno, vi dok dođete po dijete, to je već 6 sati, dijete već nakon nekoliko sati mora da ode da spava? Pa naravno. Nismo li tu pogriješili kada smo uzeli taj evropski sistem radnog vremena? Ceo porodični sistem se promenio. I znate, pogotovo ko živi tako, nema čak ni kompenzaciju, nema babe, dede, nema nikoga da uskoči u tom periodu. Ja se često pitam šta rade roditelji kad dete dođe u 1 sat kući, oni su na poslu. Šta radi to dete samo od 1 celo popodne? Puno je praznina koje ostavljamo. Onda često roditelji su samohrani roditelji. Šta je sa tom decom? Ko se bavi njima? Mi očekujemo da deca budu savršena, međutim, prvo pitanje je, a zašto se deca uopšte drogiraju? Da li se mi zapitamo šta jedno dete se probudi ujutru i odluči od ovog trenutka da postane narkoman? Ne. To ima mnogo dublji koren. Ima puno praznina, puno stresova, puno anksioznosti kod dece, koje ona isto pokušavaju da uguše na razne načine, kroz društvo, kroz bivanje sa drugovima, pokušavanje taj svoj ego negde da ostvare. Znači, mi imamo jedan mnogo dublji psihološki problem, a mi se bavimo time kad su oni, on je narkoman. Tad je kasno. Mi treba se bavimo prevencijom. Ovo o čemu ste vi sve pričali, to je već represija, to je već saniranje posledica. Hajmo da se bavimo prevencijom, da deca ne postanu to što ste sad malo pre rekli. Upravo sam teo i da vas pitam, vaša inicijativa u cilju suzbijanja između ostalog te rane narkomanije bila je vezana za taj pametni nadzor, video nadzor, koji je osporen, a ne zna se pravi razlog. Mislim, argumenti za tako nešto... Argumenti za tako nešto su bili ugrožavanje ljudskih prava. Eto, konkretno to, pobunili su se silne nevladine organizacije kako nije dobro snimati građane, ali ja opet kažem, u Beogradu ima 1,5 miliona stanovnika. Znate vi, da bi snimali u isto vrijeme i kontrolisali kretanje 1,5 miliona stanovnika, potrebno je više od 10-20 hiljada operativaca, samo time se bavi. To je suludo, time se ne bavi čak ni u Kini. Moj predlog je bio da taj pametni video nadzor zaživi u krugu od 500 metara oko vrtića i osnovnih škola kao safe zona, odnosno bezbednostna zona, gde bi se, kada se neko uhvati da prodaje drogu, nosi oružje ili radi nasilje, znači stavimo te tri grupe krivičnih dela. Kao i pedofiliju. I pedofiliju, naravno, te tri, četiri grupe krivičnih dela, da se takvi ljudi osuđuju na maksimalne kazne. Znači, ako je predviđena kazna za pedofiliju 15 godina, da bude 15 godina. Ako je predviđena kazna za prodaju droge, koliko god da je on imao 1 gram ili kilogram 10 godina, da on dobije 10 godina. A ne da dobije na nogici ili uplati 300-400 hiljada dinara i ide kući i da se posle godinu dana dve ponovo vrati ispred tog vrtića. Šta se desilo sa tom inicijativom? Nažalost, to nije uspelo da zaživi. Ja ne znam koji su... Ali ima šanse da... Ja mislim da trenutno ne. Ja očekujem da se možda u sljedećem skupštinskom sazivu izvrše neke izmjene i dopune zakona i da se tako neke stvari dozvole. Moj predlog je, što se tiče pedofilije, bio da se napravi jedan registar pedofila sa njihovim fotografijama, da se te fotografije ubace u taj pametni sistem video nadzora
normalno da tom pristupu tim fotografija nemaju neovlašćena lica, već samo ovlašćena službena lica. I kada kamera prepozna nekog pedofila u blizini vrtića ili školskog dvorišta, da patrola policija odmah reaguje. Znate, vi sada možete staviti policijsku patrolu ispred vrtića, ali sa druge strane dođe pedofil. Znate kako, pedofili nisu ljudi kao iz filma, da on nosi neki kaput, masku, pa da se tu nešto šunje. Ne, to su fini, lepi ljudi, dragi, slatki, za tu malu decu. A jesu li isti takvi dileri droga? Oni su izvrsni. A jesu li takvi dileri droga? Evo ovdje pričamo sad o tom problemu. Što se tiče dilera droge, znate šta, u blizini školskih dvorišta uglavnom prodaju bivši učenici, koje već ovi klinci znaju. Znači neko koji je završio osmi razred ili srednju školu, njega mlađe generacije već znaju i oni su ti koji drže taj kraj. I oni imaju pristup, oni mogu da uđu. Znate kako, vi imate obezbeđenje koje je nadležno samo za ulaz u zgradu. Ali kad tu nagrne stotine klinaca, on ne zna da ste vi prva godina srednje škole iz te osmi razred. Ili tako? Po vašoj fizionomiji. I tako se oni umešaju. Također oni prilaze, više nigde nemate ono da je zabranjeno da se izađe iz školskog dvorišta. Formalno jeste, ali evo ja sad znam, imam sijaset slučajeva da masovno nastavnici koji su dežurni za vreme velikog odmora uopšte nisu tamo gde treba da budu, a to je školsko dvorište. Nego sedi i piju kafu unutar kancelarije. I onda se desi neka tuča, onda se desi neki incident i onda se to, znate kako, papirološki zatvara. Jeste, dobila sam poziv, morao sam da odem do kancelarije i tako dalje. A jesmo li pogrešili kada smo, evo i kada sam ja bila mala, kada su pričali sipat ćete neku drogu u piće, pa sam se ja smijala. Jesmo li i tu pogrešili? To je isto svakodnevnica, to se dešava. Nije to nešto što se ne dešava. Ali to vas naučilo da ne uzimate hranu, da ne uzimate piće od nepoznatih osoba. Je li tako? Mene da, ali sad nisam bitna ja, nego bitna... Pa ne, pričam generacijski, naše generacije su tako učene. I kad pogledate naše generacije, ja sam 76. godište, kod mene u osnovnoj školi nije bilo droge. Niko nije uzimao drogu. Drogu su uzimali samo oni koji su već završili srednju školu, studenti krenuli da eksperimentišu tada u to vreme sa drogom. A sad vam je droga prisutna u osnovnom razredu. U moje vreme su uzimali drogu, oni samo sa dedinja. Hoću vas da pitam, ko je ovdje zakazao? Pa znate šta, ja se pitam isto što rade školski psiholozi. Postoji milion radionica koje možete spontano sa decom da radite na tu temu, na razne teme nasilja, narkomanije. I jednostavno na jedan prirodan način da okupljate tu decu, sa njima radite na vrlo kreativan način na tu temu i pomažete im da bolje razumeju šta se tu dešava, da prepoznaju te stvari. Pa da, da prepoznaju to, je može da ti se desi ovo, može da ti se desi ovo, kako ćeš reagovati u određenim situacijama, kako ćeš odgovoriti na to kad ti neko priđe i ponuditi drogu. Znači, te vrlo praktične, jednostavne radionice koje deci mogu da budu korisne. Mene baš zanima koliko je škola se ozbiljno upustila u takvu vrstu rada, a sve škole imaju zaposlene školske psihologe i pedagoge. Pa to nije komplikovano, to je jednostavno. Znači, da okupite pogotovo u srednjim školama decu i da kontinuirano radite sa njima kroz celu godinu i nad pitanje nasilja, agresije, narkomanije, kontakta, svega onoga što je neophodno kao zdrav život. To imate na zapadu, to ljudi rade, to zovu, to ide pod temom zdrav život i to je sastavni deo pedagoškog programa. A da li grešimo kad kažemo, pa dobro, oni su već veliki, 15-16 godina, oni su veliki, oni već mogu da odlučuju nekim stvarima, a zapravo zaboravljamo da su to deca i dalje, da smo deca i sa 19-20 godina. Pa i znate šta, oni jesu deca, oni imaju stepen samoodgovornosti. Ako su učeni, kao što ste vi rekli, od vrtića pa nadalje, da prepoznaju stvari, ako su učeni da imaju svoj identitet, svoj vrednostni sistem, da slede taj svoj vrednostni sistem, oni neće ni posegnuti za drogom. Ako su učeni da kad imaju psihičke probleme, bilo koje probleme, da imaju školskog psihologa, ne treba da bude i psihoterapeut ili savjetnik, ali da imaju nekoga kome će se obratiti za pomoć, droga neće biti nešto ni za čim će posegnuti. Ali mi ostavimo decu u jednom praznom prostoru, ne nudimo im ništa drugo i onda se pojavi neko sa ulice, ponudi im drogu kao jedino rešenje za sve njihove probleme. Naravno da će deca posegnuti tamo. Znači, naša odgovornost je da ponudimo mnogo više pomoći i podrške adolescentima
kako bi izlazili na kraj sa svim onim što se njima dešava. Vi radite sa adolescentima, možete da nam kažete neki primer koji je to, bi mogao da nam posluži kao pozitivan primer, nešto negativno što je bilo, što je na kraju se završilo pozitivnim ishodom. Pa evo ja imam mladu devojku koja sada ima 17 godina, koja je imala puno raznih stresova, znate, ono uspone i padovi, ali pošto su roditelji bili ti koji su uvek prepoznali, e, ovde mi ne znamo više šta ćemo, oni su vrlo rano prihvatili tu mogućnost psihoterapije. I svaki put kad su prepoznali da to prevazilazi njihove mogućnosti, oni su mene zvali, ja sam bila uključena u odrastanje tog deteta, još kad je ona bila u osnovnoj školi. Sad kad je imala krizu, što je zanimljivo, ona je sama se javila i rekla, meni je ovo previše, ja ne mogu sa ovim, a desilo se to da joj treba društvo i da ona iz te želje da pripadne, odjednom želi da pristane na sve ono ne bi li pripadala i to je njoj bilo previše. I sama je potražila pomoć. I kako deca reaguju? Upravo na to. Evo, mi želimo, dok smo mladi pogotovo, da budemo onako nekako u društvu, da nas prihvati društvo, iako je to društvo često negativno zbog tog perioda. Kasnije kada odrastete shvatite da je to nešto, da je potpuno drugačija situacija. Ali to su te nezgodne godine kada želite da budete deo mase. Kako se to rešava? Pa evo, ona se devojčica zaljubila u dečka koji u stvari konzumira drogu i sad ona iz želje da bude sa njim, a on joj objašnjao kako je to normalno, kako je to cool, kako će ona biti super tu sa njima, on joj uvlači u taj sistem i pored toga što to nije njeno i tu jeste jako bitno o tome pričati. Ona je onda, kad je videla da to prelazi neku meru, zvala i potražila moju pomoć, ali koliko je dece koje će to uraditi. Znači, naša obaveza je da deci ukažemo da postoje mogućnosti pomoći, podrške, koji su to centri, koliko deca znaju o tome, koji su centri za pomoć i podršku u situaciji kad ti nađeš da tebe neko uvlači. Prirodno je da žele da pripadaju. Prirodno je da žele da budu deo grupe, pogotovo ako su malo nesigurni, nestabilni, pa još imaju neke, drugačiji su. Oni su onda spremni da se odreknu iz sebe i svog vrednostnog sistema, ne bi li pripali grupi. E tu je zadatak da znaju kome da se obrate u tim trenucima za pomoć. Gospođo Anđelović, da li je gubitak autoriteta, pre svega roditelja, pedagoga, pa i starijih osoba, osnovni problem kod ovih mladih koji praktično ne znaju šta je autoritet? Apsolutno, zato što autoritet je izvor sigurnosti. Ako ja imam autoritet, ja imam sigurnost. Postoji neko ko je bolji, jači, ko je odgovoran i na koga ja mogu da se oslonim. Ako ja nemam nikakav autoritet, znači ja sam prepuštena sama sebi. Sad vi zamislite jedno dete od 16-17 godina koje je samo u ovom svetu. Ono je samo zato što se roditelji ponašaju kao prijatelji i drugari, pa mi ćemo zajedno, zato što su nezainteresovani, zato što niko nije jači od njih. Gubitak autoriteta je gubitak sigurnosti. Znači, mi kad oduzmemo deci sigurnost, mi smo ih već pustili u drogu, nasilje, alkoholizam, haos. Znači, znate, u nekim ranim generacijama roditelji koji nisu bili nešto naročito obrazovani i nisu imali recimo takva saznanja, ali su bili neprikosnoveni autoriteti za svoje dece. A ljudi su znali šta je početak, šta je kraj, šta im je odgovornost i gde je granica i ko je stariji i onda su deca mogla na njih da se oslone. Danas deca ne mogu da se oslone na njihove roditelje. Kad meni roditelj dovede dete i ona kaže, pa jel bi ti sine išao u ovu školu ili ovu, jel bi ti sad išla u ovaj vrtić? Ko je tu autoritet, ko je tu odrastao? Ko je kome tu roditelj? Ko je tu kome? Ja povučem te roditelju u stranu i kažem, ajde sad budi mama. Pa donesi odluku za to dete, jer preplavljuješ dete. Ako nema mame, dete je nesigurno. Ako nema oca, dete je nesigurno, preplavljeno. Znači, mi ne možemo da ih pustimo bez autoriteta, bez granica. Hoću da vas pitam, da li sad postoji jedan trend gde roditelji vaspitavaju decu tako što pričaju, imaju nenormalno razumevanje za svoju decu, pogotovo kada su u tom kritičnom periodu između 3 i 6 godina, kako nam je rekao gospodin Životić, da li je to greška? Da li bi trebalo u nekom trenutku da kažem, ok, stani sad, idi, plači, i da li su te kazne, ide u ćošak, minut, dva, dovoljne? Kako roditelji
da na pravi način vaspitavaju svoje dete. Ne budu drugovi sa njima. Dovoljno... Pa da pazite, nije dovoljno samo vi da pričate detetu. Vi svojim ponašanjem detetu morate da date primjer. Većina roditelja priča tako neku priču kao što ste vi rekli, a onda se pred očima svoje dece ponaša sasvim drugačije. I onda deca to ponašanje koje je svakodnevno od strane roditelja upijaju kao neku društvenu normu, kao neku porodičnu normu. Sa druge strane imate roditelje koji su postali izuzetno sebični, koji pre svega sve više misle na sebe i ne obraćaju pažnju na tu decu. To su roditelji kojima je bitnije da uveče mogu petkom, subotom da izađu oni, iako imaju kod kuće svoju decu da zagledaju do 4-5 ujutru, se ponašaju kao klinci koji imaju 20 godina. I deca sve to gledaju. I onda je neko u klincu koji ima 14-15 godina sasvim normalno da ode tako na Adu Ciganliju, na koncert neke grupe koja propagira drogu, nasilje, kriminal i tako dalje i da se, što bi narod rekao, oleši od alkohola i da njih 15 završi na VMA na ispiranju. Ako je 15 dece završilo na VMA na ispiranju, šta mislite koliko je njih otišlo kući u polusvesnom stanju koje obezbeđenje tog kluba ili drugari nisu odveli na VMA? Pa sigurno duplo više. Da. To je bio jedan masakr dečijih duša, taj koncert, razumijete? A toga imate svakodnevno. To je na svu sreću isplivalo javnost. Ja podržavam medije koji su o tome pisali i objavljivali. To je isplivalo javnost. Gde su ti roditelji? Znate li kakvi su posle da roditelji davali izjave? Kao kriva je ta grupa, kriv je klub, svi su krivi, samo nisu ti roditelji krivi. Izvinite, molim se, evo moj sin je pitao i teo da ide tamo. Ja sam rekao, ko pravi koncert, taj to. Ja kažem, ne može, jer ja to grupu gledam preko televizije, pratim šta radi, nema šanse, znao sam šta će se desiti. I moj sin nije otišao. Ali pola njegovog razreda iz srednje škole je otišlo, njih četvoro je završilo na VMA. Da li dolazimo tu do problema, na primjer, da kada, evo kad smo u srednjim školama, u gimnazijama, u osnovnim školama, da se smijemo ljudima koji su dobri đaci. Pa i znate šta, vrednostni sistem se promenio. Vrednostni sistem diktiraju roditelji. Baš to što ste rekli, ako roditelj sam ide prvo na takvo mesto, pušta svoje dete, i jedna, čitala sam izjavu jedna majke koja kaže, pa bili su zatvoreni godinu i po dana, pa morali smo, oni su uplatili detetu mesto koje košta 9.000, gde znaju da će se servirati piće, deca su se otrovala pićem, ali ona je opravdavala to, njima to sad treba. Znači, mi nemamo zdrav vrednostni sistem u glavi. Znači, mi imamo roditelje koji su sve osim roditelji. Ovo što ste pričali da oni deci pričaju, pa naravno, to je odraz nesigurnosti. Ja tebi objašnjam, pa da dete ima mozak da razume, ne bi mu ni trebali mama i tata. Znate, da on sa 3 godine može sve da shvati, pa ne mora mamu ni tatu da ima. Roditelji su ti koji donose odluke za malu decu, koji preuzimaju odgovornost, koji razmišljaju, a deci jasno kažu ovo ovako, ovo ovako, ovo može. Ostavljaju prostor tamo gde može. Šta ćeš obući, kako ćeš izgledati. Čak često nema ni potrebe da im kaže ovo može, nego već se zna. Već se zna. Po pogledu. Ja gledam majku u parku, sedim sa svojom unukom i gledam u parku ženu koja detetu pola sata objašnjava zašto ona ne može da ide tamo. Ne može, kraj. I ona ne prati da to dete više ni ne sluša. I tako deca nauče da ne slušaju. Zato što to nije jasno i definisano. Pa i znaš, sad da ili ne. Kad odeš tamo, onda ćeš pasti, onda će se desiti ovo, onda ako bude to sve neke prognoze, pa ja bi najviše da ti budeš tu. Recite, mislim, razumijete, to je odraz jedne nesigurnosti roditeljske. Siguran roditelj je jasan, definisan, odlučan, samouveren, preuzima odgovornost za svoje dete. Nesiguran, on stalno baulja, postaje prijatelj, pa priča, pa objašnjava, pa milion objašnjenja, mislim, detetu od 3 godine. Umesto da koristi samo 2 reči, da ili ne. Da ili ne. A šta ćemo sa hiperaktivnim decom? Često imamo priliku da čujemo, pa dobro, eto, on je malo hiperaktivan, eto, on je malo tako, znate, energičan. Dajte ga na sport. Tako je. Dajte ga na sport, fizičko vaspitanje je onako u osnovnoj školi zamrlo. Dajte, takva deca treba da idu na sport, da isprazne tu svoju energiju. Ili mama, tata, ugasite televizor, dete za ruku, pa idite u park. Kad ste videli zadnji put nekog roditelja da igra sa decom fudbal u parku? Deca su sama. Sam vidjela često. Deca su sama, ja gledam na Balom Brdu, deca su sama, trče po onom parku ko luda, igraju se. Vrlo retko tu bude jedan ili dvoje roditelja. Zašto roditelj ili radi, ili je došao s posla, pa mora da odmori, pa mora da pogleda televiziju, pa tata mora da igra kladionicu, mama mora da prelista Instagram, da pogleda nove kupaće kostime i tako dalje. Sistem taj vrednosti, što gospođa kaže, se strašno poremetio. Roditelji su postali dosta samoživi. Ja kada držim neka predavanja, verujte mi, kada pozovemo vaspitače, učiteljice, učitelje i roditelje,
najmanje roditelja dođe na ta predavanja. Znači, to će vam reći svako ko je držao predavanje u nekoj osnovnoj ili srednjoj školi. Bude jedan ili dvoje roditelja. Dođe ceo nastavni kadar, budu neki učenici, najmanje bude roditelj. Pa ne, oni sve znaju, pa nema potrebe. Oni sve znaju, to mom detetu neće da se desi, to se mom detetu ne može desiti, tako dalje, tako dalje. A upravo takvoj deci se najviše tih problema dešava. A kakvom su problemu deca razvedenih roditelja? Jedan roditelj vaspitava dete na ovaj način, drugi roditelj vaspitava dete na ovaj način i da li dete bude zbunjeno i da li koristi tu svoju situaciju i kaže, e pa kod mame meni je ovako, pusti me ovako, e pa kod tate mi je ovako, kako vaspitavati takvo dete? Ja se izvinjam samo, to je vaša tema, ali reći vam iz mog iskustva kad sam bio mali, kad sam išao u osnovnu školu, kada se nekom kod nas u razredu bi se roditelji razveli, to dete bi, znači pričam, to je bilo 80 neke godine, to dete bi obavezno pričalo sa školskim psihologom. Tako je. I to je jedini put. A kod nas sada u ovom sadašnjem sistemu vrednosti koje su roditelji napravili, je postalo, imaju strah od psihologa, psihoterapeuta, psihijatra. To je sramota, nisam ja lud, ili to idu samo ljudi koji nisu normalni, koji su ludi, a u stvari to je nešto normalno što vam može pomoći da se izvučete iz problema konkretno tom detetu. Izvinjavam se, to je... Znate šta, kad su roditelji razvedeni, ono što sam ja prepoznala kad dođu na psihoterapiju, često oni pokušavaju tu neku svoju grižu savesti, nesigurnost i krivicu da peru kroz puštanje detetu, davanje novca, onda ako nisu oni u dobrim odnosima, znači, a najčešće baš zato što su se i razveli, često nisu u dobrim odnosima i nema komunikacije, dete ulazi u jedan sistem manipulacije između oba roditelja i ono što su istraživanja pokazala da često deca koja se odaju narkomaniji jesu iz takvih porodica, što znači da tu dolazi do nekih problema, do nekog praznog prostora u kome se to desi. Ja bi takvim roditeljima preporučila, ljudi, 21. vek, postoji psihoterapija, postoje dečiji psihoterapeuti, stručni ljudi koji mogu da vam pomognu da izađete na kraj sa problemima koje razvod sam po sebi donosi. Znači, to nije prijatan period, deca ostaju tu negde u međuprostoru, ta deca postaju manipulativna, pričaju jedno majci i drugo ocu. Znači, nekad je potreban taj treći koji će napraviti dobar sistem funkcionisanja između bivših supružnika i između dece. Tako da, to je teško. Kad roditelji da primete ovako, šta bi trebalo bude neki okidač? Kad kažete, čekaj, evo, ovo sam primetio... Svako neobičajno ponašanje, svako ponašanje koje odstupa od neke dnevne svakodnevnice, odnosno neke dnevne rutine. Znači, kada vam se dete postane odjednom plačljivo, kada vam dete postane odjednom agresivno, kada vam dete odjednom počne da se zatvara u svoju sobu, da zaključava vrata, kada vi uđete u njegovu sobu, on brzo ugasi telefon ili preklopi laptop, kada vam se desi da dete odjednom izjuri iz kuće, vraćam se brzo, ne kažem ni gde je bio, ni šta je došao, kada vidite da dolazi za japuren, kada vidite da kada ste mu dali novac za užinu, on dođe kući mrtav gladan. Znači, sve nešto što odstupa od svakodnevnice, ali da biste vi primetili šta odstupa od neke vaše svakodnevnice, vi morate provoditi vreme sa vašim detetom, da biste znali njegov modus ponašanja. Tako je. Ako sam vas lepo shvatio, drugarski odnos sa decom treba svesti na najmanju moguću meru. Pa drugarski odnos ne može da postoji. Ako sam ja mom detetu drugarica, komu je mama? Onda se to postavlja pitanje. Drugove i drugarice može da nađe na ulici, u školi, svuda, a roditelje ne može. Znači, ne možemo ni jednog trenutka da dozvolimo sebi da ulazimo u drugarski odnos. Mi imamo odgovornost kao roditelji i naša uloga je isključivo roditeljska. Jer ako se izmestimo na bilo koje drugo mesto, nas dete gubi. A svedoci smo da često se time pojedini roditelji hvale. Kako eto imaju drugarski odnos sa svojim detetom, drugarski odnos. Pa ja mislim sa mojim pokojnim ocem Markom nisam imao do njega do kraja života drugarski odnos. Postoji jedna reč na srpskom jeziku koja ne može da se prevede na engleski. Jedna jedina. A to je strahopoštovanje. E, tačno. To je jedan zdrav odnos prema roditelju, odnos strahopoštovanja, odnos autoriteta. Ne mislim da ne treba imati dobar topao odnos. Mi brkamo topao odnos, nežan odnos sa odnosom drugarstva. Onda imate mame koje izlaze na žurke sa svojom decom, pa po ovogu, mislim,
stvarno to prelazi svaku granicu. Kad sam videla majku i čerku idu zajedno na koje kakve žurke. I vrlo slično obučene. I vrlo... I onda majka postaje... Gora nego mlađa čerka u tim žurkama. Razumijete? To samo ako je razvedena. Ali to je meni strašno. Mislim, to je meni gubitak svakog. Znači, pa ko je tu roditelj? Jer ja se odmah pitam, pa dete znači ostaje napušteno. To dete je napušteno. Nema roditelj. Nema roditelj. Imam jedno konkretno pitanje. Da li bi trebalo da učimo isto roditelje na koji način se čovjek ponaša pod kojim narkoticima? Možda roditelji su neobrazovani, pa ne znaju da prepoznaju nešto kod deteta. Evo, vi ste spomenuli kada je dete previše gladno, pa imamo neke druge vrste na koji način se koja droga manifestuje. Da li bi trebalo roditelje da obrazujemo, pogotovo u manjim sredinama, gde ne znaju kako izgleda čovjek koji je pod dejstvom amfetamina, pod dejstvom kokaina i ne zna prepozna kod svog deteta. On će kaže, on malo se čudno ponaša, verovatno je popio. Pa za početak da poče da mu prati tokove novca. To je ono što vam ja kažem, da na sve te edukacije najmanje roditelji dolaze. Znate, mi tu prikazujem i kako izgleda dejstvo koje droge i kako izgleda ta uopšta droga. Kamu vi nađete nešto u džepu da vi znate šta je to. Znate, oni često nalaze deci tablete u džepu, pa on kaže, ma to mi je aspirin, onaj sto, pa to mi je brufen, i on kao, nema pojma. Mislim, koji još nosi jednu tableticu brufena, jer je bilo čega u džepu i to je još otpakovano u nekoj providnoj ili nekoj providnoj kesici, kako vidje dileri pakuju. Ali kažem, problem je u tome što su roditelji stvarno nezainteresovani za takve stvari i uglavnom se zainteresuju onda kada je već u 90% slučajeva kasno, kada je dete ozbiljan zavisnik. A da li mi i rano krenemo u grad? Da li se rano poistovećujemo sa odraslima? Pa znate šta, ja ne znam šta deca od 10, 11, 12 godina traže po koncertima. Šta oni traže po klubovima i ko njih uopšte pusti tu unutra? Ajde, ko su roditelji toliko neodgovorni da ih puste, ali šta rade oni ljudi na vratima? Kad vi vidite tako malo dete, u 14 godina, kaže, oni provode noći na splavu. Kako je to uopšte došlo do toga da mi imamo zakon da deci ne smije da se prodaje alkohol, a onda imamo decu koja se truju alkoholom po splavovima? To je isto pitanje, kako dođe do toga i gde su ti roditelji? Naravno da dete od 12, 13, 14 godina nema šta da traži posle ponoći na ulici. Pa i pre ponoći, razumete? 16-17 godina, po meni je to još uvijek, šta ti tražiš u 3 ujutru po ulici? Ali onda nisi društveno prihvatljiv. E pa to opet se vraćamo na... Zavisi kom društvu. Tako, i vraćamo se na vrednostni sistem. Teško je deci objasniti to. Ali vraćamo se na vrednostni sistem. Koji vrednostni sistem mi kao društvo propagiramo? Pogledajte šta mi propagiramo. Kod nas su postali to što ste rekli, koje kakve pevaljke, modeli, koje kakvi ljudi koji se vuku, koje kuda... koncerti, mislim, otkad su ti ljudi modeli ponašanja za našu decu? Gde su nestali pravi modeli? Gde su nestali ti sportisti, ti kreativni ljudi, koji su nekada glumci, koji su bili idoli naše dece? Danas su postali idoli nekog ludaca. Pa taj mi je dosadan. Imamo nekoga na telefonskoj liniji, pa ćemo čuti da li nekome možemo ovoga jutra da pomognemo. Halo. Halo. Dobro jutro, izvolite, dobrodošli. Dobro jutro. Htjela sam samo da se uključim, moje dete je već prevazišlo neke stvari, ali isto mogu da kažem da sam prošla Golgotu, sada ima 24 godine. Znači, non stop slušam kako je roditelj kriv, roditelj kriv, roditelj kriv. Krivi su svi, da vam kažem, najpre sistem. Znači, ja sam majka koja je pokušavala milion puta od praćenja, od pričanja, od svega. Deca nisu prepuštena u ulici. Postoje roditelji koji ne vode računa o svoje deci, to je činjenica, ali ne možete tako pričati uopšteno, kao da svaki roditelj sada ide na žurke, ne znam ovo, ne znam ono. Mi smo u situaciji gde roditelj znači grčevito se bori da zaradi svaki dinar. Imamo stare roditelje, znači treba brinuti o njima. Juče sam slušala i vašu emisiju koja sada nije tema, pokušavala da se uključim. Teme imate fantastične, svaka vam čast. Ali dovodite stručnjake koji naravno po sistemu učenja na fakultetima pričaju svoju priču, a u stvari život
kao život nema veze sa životom. Mi znamo da danas u svakom gradu, sad se pitam da li pričate samo o beogradskoj deci, ima deci iz unutrašnjosti koja nemaju splavove, koja nemaju ovo ono. Kafići, znači, po zakonu je bilo jedno vreme rade do jedan sat. Svaki kafić u gradu je radio do iznemoglosti. Roditelj, normalno je, pođite od male dece, pustit ćete ga na igralište, pustit ćete ga sa društvom, to je neminovno, vi ne možete dete vezati i biti samo u kući i roditelj će samo da mu priča svoju priču. Toliki je uticaj društva. Uticaj društva, svakako, da. Hvala vam najlepše. Pokrenuli ste baš jednu temu o kojoj smo, eto, zaboravili da pričamo, jeste da li je doba korone bilo zapravo nešto što nas je vratilo nekim normalnim vrednostima? Gde radi kafić do 10-11, ideš kući, spavaš, sutradan ideš da radiš ili ideš u školu. Je li to neko optimalno vreme do kad bi trebalo zapravo i da rade kafići, kafane? Međutim, nažalost, to nije profitabilno u tom slučaju. Po meni, da, treba da postoji granica, ovo što sam rekla, i ako rade duže, ne može dete da uđe unutra, zato što postoji obezbeđenje na vratima koja kaže ne može. Postoji odgovornost društva, postoji odgovornost roditelja. Ja kad govorim i sama imam 4 dece, znači, svaka čast. najmlađi je 14 godina, ostali su već odrasli. I suprug i ja smo prošli sve različite faze sa njima i znam kako to izgleda. Duži period. I nekoliko puta. Da, jeste, mi smo i kao stariji roditelji, pošto smo želeli još jedno dete, onda se ostvarili i kao roditelji u godinama i imamo sad mogućnost da vidimo danas u poređenju sa našim najstarijim sinom i tu su ogromne razlike. Znači, mi govorimo isto danas o roditeljima mlađima koji su živjeli 90-ih. Moja starija deca su odrastala u periodu sankcija, haosa, ludila. Znači, poneli su isto određene traume iz jednog totalnog rasula i oni su danas roditelji. Sve to ima uticaj. Društvo ima uticaj, ali roditelji i porodica jesu bitan faktor u smislu konstrukta koji drži decu. E sad, ali tim roditeljima treba pomoć. Pomoć, slažem. Ja se stalno vraćam na to koliko puta mi je trebala pomoć. Konkretan savjet, konkretna pomoć. Neko ko će nositi sve probleme zajedno sa mnom. E, tu vrstu pomoći mi kao društvo imamo obavezu da pružimo roditeljima. I nažalost postoje deca, sve smo nabrojali kategorije osim nekih koji imaju genetske predispozicije. Da. Koji su jednostavno takvi rodili. Sa njima bi trebalo raditi mnogo više. Jednostavno su takvi rodili kao što se masovni ubica jednostavno rodi kao neko ko postane masovni ubica. Imao je idealno detinjstvo sve, ali se jednostavno tako rodi. Tako i treba najviše pomoći. A ovo što je ova gospođa rekla malo pre, znate šta, ne mogu ja kao bezbednjak ili gospođa kao psiholog, psihoterapeut da gradi vaš autoritet u vašoj kući. Ne može društvo da gradi vaš autoritet u vašoj kući. Vi ste ti koji morate da izgradite autoritet u vašoj porodici kao majka, kao otac. Ne može, tu niko ne može da utiče na to da se meša u vaše porodične odnose. Evo, Guta, kratko, imam ja još jedno pitanje za kraj. Samo sam htio, gospođo Anđelić, koja je ovako, mislim, vrlo slikovito objasnila sve. Zanima me da li model koji postoji već duži period, da ne kažem vekovima, ali u nekom osnovnom obliku treba prihvatiti kao model funkcionisanja jedne porodice? Znate, postoje ono što porodica uvek je bila otkad je sveta i veka i nismo imali milion knjiga ni škole roditeljstva, ali smo imali majčinski instinkt zato što smo imali sebe. E sad, mi smo se pogubili malo u svemu tome. Oni osnovni tradicionalni vrednostni sistemi su se izgubili i onda mi nemamo više jasan vrednostni sistem. Roditelji nemaju pravac u kome idu. Tradicija, sve se izgubilo tu negdje. Pa da se vrati tom osnovnom modelu. E, pa to je potreba društva da ih vrati tamo. Neko mora da vas vrati, neko mora da vam pomogne da se vratite u zdravom, dobrom pravcu koji se pokazao kao konstruktivan i koji pruža deci dovoljno sigurnosti i stabilnosti da bi odrastali. I hajde za početak da se vratimo možda onome da volimo Božić, da volimo Vaskrs, da su to porodične proslave, da volimo da sednemo nedeljom zajedno svi da ručamo, tako je, slažem se, da volimo da zajedno večeramo, da volimo da zajedno idemo negde svi kao porodice i čini mi se da bi od toga trebalo krenuti. I kratko pre nego što završimo sa ovim delom emisije,
pojavilo se ta mnogo društvenih mreža, ne bih da kritikujem ni jednu, ali ono što jeste specifično da ta posljednja društvena mreža koja se pojavila, TikTok je uglavnom za te, za tu decu adolescente, za tinejdžere, da je to njima uglavnom zanimljivo. Kada pogledate paletu tih ljudi koji su popularni na toj društvenoj mreži, vi uglavnom vidite dečake i devojčice koji sa 14-15 godina izgledaju kao da imaju 30. Gde vidite devojčicu koja sa 16-17 godina već ima urađene usne, koja sa 18 želi da uradi grudi, koja ima dugu plavu nadograđenu kosu. Nemam ništa protiv, imam i ja, ali nemam 16 godina, nego 32, skoro 33. Gde vidite devojke koje su onako prilično provokativno obučene, dečake koji već pevaju onome o čemu je profesor Životić rekao, ali kad deca kaže, ali mama, ja želim da imam TikTok, ja želim da budem u svemu tome, šta da im kažem? To je zato što im se takve stvari nameću. Vi ovdje... Ne može, jel? Ne može, ne. Vi prelistite ove novine što su ispred vas. Vi ćete tu vidjeti nekoliko devojaka koje su prostitutke. Nisu to starlete. Osoba koja je osuđivana za prostituciju. Osoba koja je potpisala ugovor o priznanju krivice sa sudom za prostituciju. Platila kaznu za to je prostitutka. A one se nameću tu kao društvene vrednosti, kao neke starlete koje voze Ferrari. Dobro, ne nameću se one. Ja ne volim da pričam uopšte o tu temu zato što u tim novinama imate razne stvari da pročitate. Kada mediji nije bi pisali o takvim devojkama, sve manje bi devojaka radilo to o čemu vi pričate. Jeste vi sigurni o to? Apsolutno. Nisam baš sigurna. Znate šta, postoji jedna... Možemo da imamo jednu emisiju na tu temu. Postoji jedna lepa reč koja se kaže, ne sine, to nije za tebe. Ne čeri, to nije vreme sada. To možeš kasnije, nije za tebe dobro. I znate, tako da vrlo jednostavno. Dete pita i deca žele svašta i to pripada njima. Mislim, oni požele, mislim, danas će da budu zeleni, sutra će da budu plavi. To je prirodno za taj uzrast gde se sve menja. I oni i dolaze kod roditelja. Zašto oni pitaju mamu i tatu? Pa baš zato što traže da neko kaže... Ne. Traže mišljenje. Nešto da mi je smelo ni da se pita. Traže mišljenje i žele da čuju stav. A pa kada se dete tako nešto sumnjivo pita, vi morate, osim što ćete dati odgovor da ili ne, a zašto tebe to interesuje? Da vidite šta je to pobudilo kod njega. Šta tu ima, pogotovo TikTok. Hvala vam najviše. Verujem da smo pomogli roditeljima. To nam je i bio cilj, ne samo roditeljima, nego i deci. Gospodin Ilija Životić i gospođa Snežana Anđelić bili su sa nama.